Bedo ljudska, u toku protekle noći došlo do žestokog sukoba u zadruzi između Vladimira Tomovića i Gagija Đoganija. Sve je počelo tako što je Tomović prozivao Gagija govoreći da ništa nije prikazao realitiju. Šta se ti pokazao? Ljudi vide i čuju šta se dešava ovde. Ti sediš kao hipnotisan za stolom. Tu maraš od terapije do terapije ovde. Bedo ljudska, ako poistovećujete Lunine i Gagijeve fanove, onda ste u problemu. Da je meni urađeno u ovom realitiju šta je tebi urađeno, znaš šta bih uradio. Tebi ovde ćerka vređena 100 puta, ti si kao pas, sede ovde. Pokaži da si čovek, brani porodicu. Nemoj ti meni da sedem, nemoj ti meni marš, vikao je Tomović, na kraju je nasrnuo na Gagija. Deser je tom prilikom sa klupe pao na pod, a zadrugari su brzo reagovali i odvukli Tomović iz kuće. Mnogi su tvrdili da je u gužvi Vladimir udario Gagija. Ljudi, iza kapuljaču sam ga uhvatio, nisam ga udario, vikao je Tomović od mene da kaže marš.